Ja mislim da je Ruta zaista, rekao bih, jedna pozitivna nuspojava jednog pametnog promišljanja teatra i ja mislim da teatar će opstati pogotovo u našoj regiji kroz ovakvu vrstu saradnje. Priče nas vežu, jezici nas vežu, sve nas veže, tako da je ovo jedan logičan korak naprijed, da se vidi presjek jednog razmišljanja o tim regijama, o teatru. Ja sam imao prilike na Ruti kad je bila u Beogradu biti svaki dan, bilo mi je toliko uzbudljivo i toliko sam puno novih ljudi upoznao i to je za mene bilo božanstveno. I ta druženja poslije predstave i te priče o tome kako vidimo teatar, šta smo vidjeli, šta nam je bilo zanimljivo. Baš je bilo inspirativno. Predivna je publika. Mi stvarno nismo očekivali, nadali smo se toploj jednoj dobrodošlici, ali ovako divnoj publici, ovako divnim reakcijama nismo se ni nadali i hvala vam mnogo na tome. Predstava se vrti u krug, odnosno ciklična je, iz jednog rata u drugi rat i na kraju kažemo da zapravo kraja nema u ratu zato što se stalno neki novi iznova pojavljuje. Mislim da je ova predstava važna, pogotovo u ovakvom vremenu kakvom živimo i mislim da je Veljko, sudeći po publici večeras, da je zaista jako dobar posao uradio da prenesemo poruku kako je hteo. Publika je bila predivna u odnosu na Beograd gde je malo onako stegnuta, ovde su na svaku, da kažem, žargonski foru ukapirali, baš su bili otvoreni, nisu se stisnuli nikako, tako da baš im hvala.